Fudbalski klub Sremac iz Dobrinaca postigao je u minuloj sezoni veliki takmičarski uspeh, izborivši plasman u Međuopštinsku fudbalsku ligu. Jedan od najzaslužnijih za ovaj uspeh u ovom pitomom selu u Rumskoj opštini je svakako protojere Đorđe Pavlović, na čiju inicijativu se krenulo ka cilju, a to je da Sremac postane jedan od najuzornijih fudbalskih kolektiva u Rumskoj opštini. Uz Božju pomoć, naš fudbalski klub Sremac je napokon uspeo da dođe do cilja koji je odavno želeo, a to se desilo posle 26 godina da je fudbalski klub uspeo da se plasira u viši rang takmičenja. Uglavnom sam pratio jedno dve godine Sremac i uvijek su bili drugi ili treći. I zaista mi je bilo puno puta teško, s obzirom da su to sve moji bivši đaci Severonauke, deca s kojima sam ja odrastao i poznajem ih od malih nogu. I na kraju sam sa zadovoljstvom prišao fudbalskom klubu i zajedno sa domaćinima iz našeg mesta i sela napravili neke lepe rezove u smislu da klub stavimo na zdrave noge, da napravimo reda, da taj klub može da živi od svog rada, od svega onoga što mu je pruženo da ostvari neka sredstva, to je naš klub, i da se uključe domaćini mesta. Jer kad radite sa domaćinima iz sela, iz mesta, kad oni priđu, onda je to zaista ozbiljnija priča puno i rezultat je neminovan, kao što se, hvala Bogu, i napravio, a onda se to polako omasovljuje. I mi smo sada zaista napravili jednu lepu fudbalsku priču u jednom mestu našem sremskom, gde smo se, pored našeg svetog hrama i našeg kulturnog umetničkog društva i našeg lovačkog društva, evo sad okupili i oko sportskog društva, odnosno fudbalskog kluba Sremac Dobrinci, i vaspostavili smo i krsnu slavu ovog kluba. I od prošle godine, od 10. novembra, naš klub slavi svog patrona i zaštitnika, svetog Arsenija Sremca, zato se iz razloga što se i zove fudbalski klub Sremac. Veliku pomoć fudbalskom klubu pružila je i mesna zajednica Dobrinci. Znači će nam dosta, pošto dugo godina već pokušavamo da uđemo u veći rang i nikako, uvek je tu nešto blizu. Kad smo drugi, uđe prvi, kad smo treći, uđe drugi prvi, tako uvek je, što kažu, malo nam falilo. E sad će to značiti dosta i za selo i za ljude u selu, to jest najviše za decu, za omladinu. Fudbaleri koji su iznijeli najveći teret u minulom prvenstvu i obezbedili plasman u viši rang takmičenja su uglavnom iz ovog sela, a i u narednoj sezoni u višoj fudbalskoj ligi u klubu će se osloniti na sopstvene snage. Takmičenjska sezona ova je bila jako kvalitetna, dosta kaže kvalitetna ekipa, da nabrojim sad Hrtkovce, Rumsko jedinstvo, Platičevo, Mali Radinci, pratili su nas u korak, kaže, mi se nismo dali. Imali smo jako izvrsne igrače koje hoću ovim putem da pohvalim još jednom. Želim da kažem da jeste kada počinje nova sezona, nove obaveze, nove ciljeve smo postavili. Ja mislim da još uprava treba da sedne, posle ove utakmice, da sednemo, da sumiramo utiske, da napravimo još kvalitetnije uslove za naše fudbalere, za ove fudbalere što su slačionici, što će igrati ovu danas utakmicu. Za njih treba veći treninzi, veće obaveze, ali na ovu decu ja mislim da treba sa njima što više da se radi. U revijalnoj utakmici na kojoj je dodeljen pehar Opštinskog fudbalskog saveza Ruma ekipi Sremca kao prvaku Opštinske fudbalske lige Ruma, igrači ovog kluba su pokazali da će se ravnopravno nositi sa ostalim klubovima Međuopštinske fudbalske lige. Meni je ovo veliki uspeh za svoje selo. Borili smo se za to zahvaljujući upravi, našem provodu, naravno, publici našoj, igračima, saigračima, zahvaljuju bi se isto i Savezu. Šta znam, naporno je bilo od početka sezone odmah. Imali smo taj cilj od početka odmah. Trenirali smo malo, koliko smo stigli, i samo da bi ostvarili to, dovedemo ovo naše selo, bar jedno. Ambicije kluba u novoj sezoni kreću se u pravcu osvajanja jednog od mesta u gornjem delu tabele, a ako bi se ukazala šansa i za nešto više, u klubu iz Dobrinaca ističu da će znati da je iskoriste.